Danas, kada na površini zemlje ne postoji ni jedno mesto na kome se ne osjeća uticaj čoveka i civilizacije, pećine i jame su još uvek deo nedirnute prirode koji podstiče čovekovu iskonsku želju za istraživanjem. Sa nama su danas Dragan, Zoran i Dragoljub ispred Speleološkog odseka Planinarskog saveza Beograda, jesam dobro rekao? Tačno. Znamo čime se bavi speleologijom, naravno, a koliko članova ima društvo? Pa društvo uobičajeno broji negde 30 do 40 članova, s tim što to tokom godine varira i zavisno od toga da li je gotov kurs ili nije. Onda kad je gotov kurs ima malo više, kad prođe neki ljudi normalno vide da to nije za njih, neki novi dođu i tako, ali uglavnom to je neki broj koji standardno cirkuliše. A koliko članova trenutno sada ima? Trenutno je negde oko 30 i par članova. To je neki uobičajeni broj, s tim što mi računamo da ljudi koji ostanu dve ili više godina od celog kursa, ako su jedan ili dva takva čoveka, to je sjajno, jer ipak ovo nije za svakoga. Vas trojica ste članovi koji su najduže u tom odseku. Pa šta je ono najzanimljivije što u stvari, što je razlog zbog čega se bavite tim sportom? Pa to svako nosi neku individualnu, da kažem, notu, crtu zašto se time bavi, ali dve najbitnije stvari su jedna vrsta sporta i to vrlo ozbiljnoga, napornoga, psihofizički napornoga, i druga su prirodne lepote terena u kojima se nalaze pećine i jame i sama lepota tog podzemlja. Znači treba imati neku fizičku kondiciju? Pa jednu prosečnu na nivou nekog normalnog mladog čoveka, dovoljno imati da bi se normalno bavilo. Za nešto već jače ozbiljnije, znači za duže pećine i dublje jame, treba se već onda i ozbiljnije pripremati. Kakva je oprema potrebna za bavljanje speleologijom? Pa za bavljanje speleologijom je potrebno najviše užadi. Mi imamo statičku užad koja se ne isteže kad je čovek optereti i po potrebi se upotrebljavaju penjački kompleti, to su overali, znači kao padobranski vezovi u koji čovjek bude zavezan i uz pomoć određenih penjalica i spuštalica spušta se uz uže i penje se. Da li je to skup sport? Pa dosta je skup. Sva ta oprema se isključivo proizvodi u inostranstvu i potrebne su devize da bi se kupila oprema. Mi smo jedan od speleoloških odseka koji nemamo nikakvu materijalnu podršku ni Planinarskog saveza, ni Sofke grada Beograda, tako da sve dobrovoljnim radom, volonterskim radom za speleološki odsek nabavlja se nekako ta oprema. Zanima me, recimo, šta je potrebno da bi neko postao član vašeg društva? Pa, ono što je najpotrebnije, što mi kažemo, dobre volje i dva prsta. Potrebno je doći, pre svega, videti šta je to. Tek onda čovjek ili ostane ili ne ostane. Mnogo ljudi dođe, pošto je sam sport skopčan sa dosta velikim naporima, sa rizicima. Svaki ulazak u pećinu iziskuje i prvo dosta napora, drugo često ima dosta vode, tako da dosta neugodnih iskustava. Tako da veliki broj ljudi dođe, bude tu neko vreme i jednostavno da se zasiti time ili više mu se ne sviđa da se pati i muči, pa ode. Znači, pored fizičke spremnosti treba... Znači, mora da bude fizički spreman. Onda, opet, zakonski nas obavezuje da ne smemo da imamo članove mlađe od 16 godina, što... Oni ni konstitucionalno, znači, ni svojom građom, ni svojom snagom nisu dovoljno pripremljeni, a samim tim ne odgovaraju sami za sebe. Pošto ima dosta rizika, moramo da... I koliko je vremena, recimo, sada potrebno kada se neko prijavi i kada počne da trenira, da bi postao, recimo, jedan solidan speleolog? Pa, to se zavisi od intenziteta njegovog bavljenja, znači koliko često ide po terenu, koliko šta. Sam kurs traje negde oko 2 meseca. Nakon kursa treba dosta vežbanja, dosta rada, jer u principu čovek je sam na konopcu, sam je na užetu kad se rade neki vertikalni delovi, kad se radi ti neki poslovi u vertikali. On je sam na konopcu i sam mora svojom rutinom i svojim znanjem da je spreman na svako iznenađenje, na svaki potez, na sve.
pošto se dosta radi u mraku, znači da ti svi ti manevri moraju da dođu do nekog mehanizma, da se maltene automatski radi. I treba dosta snage, kondicije, gibkosti, veštine za sve to. Tako da u principu za jedno 6 meseci od jednog početnika mi imamo dobrog momka, da ne kažem dobrog početnika. U vezi sa tim, Dragane, speleologija je poznata kao sport ili veština koja je dosta rizična. Koliki je taj rizik zapravo? Pa, speleologija je i sport i nauka. Malo više ću sad reći o tom sportskom delu, mada i ovaj naučni ima neki svoj doprinos i nadopunu da bi se na dobar i pravi način i bezbedan i bavilo i tim sportskim delom speleologije. Zahtjeva jako mnogo speleologija, psihofizički napor, a neki puta neverovatnih psihofizičkih napora, recimo kad se ostaje više od 30 sati pod zemljom, bez spavanja, u maltene nekom non-stop radu, znači ili silaženju u jamu ili izlasku, recimo kod jama od više stotina metara dubine ili kod pećina preko 10 km dužine. Rizik postoji uvek, međutim, dobrom obukom, koncentrisanošću onoga koji se time bavi i poštovanjem nekakvih pravila, taj rizik se svodi na najmanju meru i naravno uz ispravnu opremu. Ako se jedna od tih stavki ne poštuje, normalno da se rizik povećava i postoji mogućnost da neko se povredi ili, ne daj Bože, nastrada, ali dakle, procedurom uvežbavanja, treninga, sticanja tog iskustva, mi to svodimo na najmanju moguću meru, odnosno ljude koji su skloni nekakvim izlivima, neobuzdanosti, kako mi to kažemo, rekorderstva, znači da preskoče neke stepenice, vrlo brzo takve ljude odstranjujemo, jer oni su opasni za sebe, ali i za celu ekipu. Gde se nalaze vežbalište? Pa, naša vežbalista se nalaze obično na Topčideru i na Košutnjaku u nekim starim kamenolomima i tu oblike jednom nedeljom obučavamo se u tom direktnoj obuci sa tehnikom, sa užadima, sa penjačkim kompletima. I vežbalista su po potrebi ovako dobro, što bi mi mogli rekao, mi smo željni ovako većih i strmijih litica, većih, dubljih, širih, da bi to moglo da se stvarno ovako još bolje obučimo. U Beogradu je opšte poznat da u okolini nema nikakvih velikih litica, stena, krečnjačkih blokova velikih, tako da... Snalazimo se kako možemo. Šta je tu? Speleološki odsek Planinarskog društva Beograda je bio aktivan u toku protekle godine. Koje su to najzanimljivije ekspedicije? Pa, dosta je bilo zanimljivih ekspedicija. Vidi ovako, samo vreme diktira neke svoje uslove, tako da tih nekih što se naše strane tiče, znači čisto istraživački, nije bilo nešto mnogo nekih zanimljivih stvari. Da ne kažem, nismo stigli da odemo da vidimo našu najlepšu pećinu koju mi istražujemo, pećinu nad Vražim firovima na Pešteri, koja je sada treća po dužini u Jugoslaviji. Ako nastavimo dalje ovim tempom da istražujemo, može da se desi da bude i prva. Dosta smo silom prilika radili neke ne toliko ugodne, mada vrlo potrebne stvari, pošto smo bili u Hercegovini, u Prebilovcima, vodili smo vađenje posmrtnih ostataka Srba, koji su pobacani 1941. godine. To su naši gledalci mogli da vide već na nezapisnih. Da, bilo je tih snimaka i šotera što je snimao i tako dalje. Zatim, išli smo tako malo i po planinama i uglavnom i finansijski, pošto nas niko, kao što reče moj drug, niko nas ne potpomaže, već se samo finansiramo, izvodimo poslove, radove i tako dalje, što baš i nije speleologija, ali moramo na neki način da se snađemo za koliko toliko nešto novca da možemo obnovimo makar svoju opremu. Onda nismo toliko u prilici ni da putujemo, barem u ovo vreme, ali uglavnom dosta smo išli. Kako stoji situacija sa Pešterom? Tu ste dosta radili. Pa, tu pećinu smo istražujemo već jedno 4-5 godina. Pećina je u dva nivoa i poprilično je nezgodna. Barem sam ulazni deo tih nekih prvih 1000 metara ima dosta vode, dosta je neugodan ulaz, mora malo i preko konopaca i tako dalje. Tako da
se malo teže ulazi, postoje vremenski periodi kad se ona prirodno zatvara, znači podiže se nivo vode u tom ulazu, bi trebalo da se roni i da se ulazi. Tako da postoje neki posebni intervali baš kad može da se ode, ne može svaki puta. Zatim ona je vrlo daleko od svih mogućih komunikacija, dosta daleko odatle, nema ni puta, ni sela i tako dalje. Tako da ni sami odlasci nisu tamo vrlo ugodni, da ne kažem, moje ekspedicijono da se ide tamo, znači da ponosiš sve što može čoveku da zateba na taj teren. Zatim velike su dužine, naprimjer mi sada prilikom ulaska treba da pređemo najmanje 6 km da bi došli do tačke, dakle nastavljamo istraživanje. A tih 6 km kroz pećinu znači neki 6 sati hoda. Na tome čovjek već umoran dođe, a treba da počne da istražuje. Tako da sada za izvođenje takvih istraživačkih radova je potrebno i mnogo ljudi, i mnogo opreme, maltene cela ekspedicija. Kako nam je ovdje na zemlji, uglavnom svi znamo, međutim, malo ljudi ima bilo u prilici da vidi kakva je situacija dole, kako izgleda u stvari to ispod zemlje. Pa, osim što dole ima dosta vode i prepreka koje treba preći čovjek, svaka ta pećina omogući čovjeku da se uđe u neki drugi svet koji ne postoji ovdje iznad zemlje i da uleti u tu lepotu tog biglenog pećinskog nakita koji je izuzetno lep, izuzetno atraktivan, izuzetnih boja i mogu postati veoma grandiozni ti nakiti. Tako da sama ta lepota tog pećinskog nakita čovjeku omogući da on zaboravi na sve ove teškoće i prepreke koje ga nalaze u pećinama. Tako da ja kad siđem dole u jamu ili u pećinu, ja prosto sednem i odmaram se gledajući taj prekrasan nakit pećinski koji milionima godina priroda pravi. I samo ono to može napraviti. To je... Ne samo to, nego neka posebna tišina, neki posebni fon. Svaka pećina ima neke svoje posebne zvuke. Tu je jedna avantura, to je jedno... proći nešto, shvatiti negde da je čovjek prvi. I kako se recimo čovjek osjeća kada prvi put dođe po zemlji? Pa prvi put sigurno neobično. Malo i neprijatno. Mi se već više ne sjećamo kako je to bilo kad je bilo prvi puta, ali pošto smo dosta đaka proveli kroz takve neke stvari. Pa ima straha. Strah je normalno ljudsko osjećanje. Hrabrost je samo pobeđivanje straha. Svi mi se u nekim uslovima bojimo, možda čak i mnogo više nego neko ko tek počinje, zato što znamo šta može se desi. Sve se to u suštini zaboravi kad dođete u jednu prelepu dvoranu krcatu nakitom, kad pomeranjem čoveka pomera se i to svetlo koje on ima i uvek se stvara jedna nova scenografija. Ljudima je najbliži opis svega toga neki svet iz bajke. I kad tako nešto vide onda, obično su iznenađeni, uživaju u toj lepoti.